Pozdrav moje drage gamine, dobrodošli prvi put u moju dnevnu sobu. Znači, snimam, u stvari ovako, u prošlom, pretprošlom videu, nijem pojma, sam rekla kako mi je prebrzo došlo proleće i kako još uvijek patim za zimom i bukvalno, znači, univerzum je čuo, razumeš, napolju je sad ono 7 stepeni, bukvalno sam se zaledila i sišla sam zato dole, zato što je ovdje mnogo toplije, pošto je ovdje iza mene pečkica, vidi kako je lijepo, coziness. Znači, tu sam sa gumbecima, vidi kako se oni tu spavaju, vidi ga na brata, je lego srce moj. By the way, oni stalno spavaju gore, sa nama, kupio Ivan onu kao, znaš, ona nosilica onako, ali skroz je otvorena sa svih strana i jako je velika i onda oni njih dvojica unutra, znači ja pokrijem to skroz sa ćebetom i to stoji tamo, ne mrda, mislim, ne koristimo je kao nosilicu. Ispod mog stola tamo gdje snimam i to sve i onda im pokrijem skroz sa ćebetom i unutra ćebića i svega ima unutra i onda oni tu noću spavaju tako jedno se ušu, spunuju se, bukvalno se spunuju kerovi jebeni, znači obožavam ih. Uglavnom, tako da sam se išla ovdje dole da se malo ogrem, tako mi fino iza ide na leđa ova vatrica turbo. Ovdje vidite moju divnu mašinicu, sve je domaća atmosfera, mislim šta sad da se pretvaramo, jel tako? Znamo svi šta i kako, jel real life. Tako da ćemo danas da snijemo odavde, kupujem ili ne, jako puno stvari je izašlo onih o kojima hoću da pričam, nisam stigla prošle nedelje da uradim video, ali dobro, idemo dalje, nastavljamo. Danas na sebi imam, znači gmine moje, ja sam blown away. Znači, blown away. Znači, ovo čudo. Ovo čudo je, ja ne mogu da mu objasnim, znači, toliko jedan prirodna, ne, znači, bukvalno mucam, prirodna završnica, toliko je koža divna, ne znam koliko ćete vidjeti na ovo, inače, by the way, snimam s tableta. Jako je lepa završnica, jako lepo izgleda koža, znači, predivnoća. Predivnoće, ne znam, znači snimila sam full video, vjerojatno, u stvari ne znam da ću pustiti pre ovog, mislim da ću prvo pustiti ovaj video. Snimila sam full tutorial gdje smo ga testirali, pradin puder, onako prirodan glow, ali opet kao neki soft matte, ja bi više rekla kao neki silky moment, više nego matte, završnica, ali tako se, znači i nijansa i sve, završnica, predivna, znači ispeglate, predivnoća. Znači ovaj puder mine, ovaj puder vam preporučujem turbočina. Uglavnom, ovo nije video iz toga, samo sam htjela da vam kažem što imam na sebi i imam Bobbi Brown paleticu, ovo zlato, vidi kako je lepa, vidi je. Znači bukvalno kao neka egipatska kraljica od palete, predivna je, imam je i na očima, imam je i na licu, a na usnama imam, e da, isprobavali smo ovaj Gucci concealer, obavezno pogledajte znači video, mislim da ću ga onda pustiti posle ovog videa. I imam na usnama Lisa Eldridge Cosmic Rose, ovaj divni lip gloss, vidi kako je divan, prelep, ima tako neki hologram u sebi i imam hudinu olovku Warm Brown, mislim da se zove, da, znači to je to. I možemo da krenemo. Mogu vam reći da mi je ovdje baš prijatno. Znači, skoro sam se ušuškala ovdje u fotelju, stavila sam iza sebe 200.000 jastuka. Baš je prijatno, mogla bi ovdje snimati ono kao... Ju, znači, ono bukvalno mi curi nos koliko je zima. Dosta stvari je izbačeno. Ok, idemo prvo. Znači, kaže ovako, Morphe Light Foam Extended Hydration Foundation. Izgleda jako glupavo, znači ova bočica, bože moj, oni žele tako da, žele da skinu glosije, pakovanje i žele da skinu taj vibe i žele taj TikTok audience, razumeš, žele tu klijentelu. Ali meni ovo tako nekako izgleda, mada sam čula dobre stvari o njemu, čula sam ono kao pozitivne utiske, ne znam, možda bih probala, ajde. Možda bih probala zato što je tako taj hydration, foundation, meni se to sviđa, sve što je ono hidrirajuće, sve što je u tom fazonu, znači da
za suvu kožu me privlači, ali ono kao Morphe kao brand ne, i mislim pakovanje je baš kao. $20 košta jedan puder, ovdje sve bukvalno što je nabrojeno je ono sve ono što meni odgovara, da hidrira, da ovo, da je buildable, medium coverage, diffuses imperfections, bla bla bla, ok. E sad, ne znam, nekako taj brand Morphe, zauvijek će biti trashy brand u mojoj glavi. Znam, glupo je skroz totalno, ali ono nekako kad si bio tu, kada se sve dešavalo, šta se dešavalo, nekako, ne znam, ono, nemam pojma. Znači, što je mene Morphe brand? Mene Morphe brand podsjeća skroz tako na neki, znaš ono, ne, ono kad hoćeš da izbaciš kao make-up brand svoj, pa imaš one što, kako se to zove, private label. Private labeling, tako mene podsjeća Morphe, bukvalno. Svi hvale onaj njihov setting spray i to je otprilike to što čujem. Ne, u posljednje vrijeme sam čula da hvale onaj bronzing stick koji su izbacili. E, to bih možda mogla da probam. To sam baš čula pozitivne stvari o tome. Ostalo, znači, ne znam, i pakovanje mi gadno, i nemaju više taj appeal, i nemaju više tu neku, kako kažem, hype oko tog brenda je nestao. Nema više ni taj neki moment da kao se naložiš kao, kao ono totalni trend i svi ga hajpuju, ajde ono razumeš, ja hoću da imam Morphe. Ne, nekako totalno je izbledeo, totalno je, nema više. Istrošio je YouTube influencere, sad su prešli na TikTok influencere, ali nešto im tu baš i ne ide. Nešto se tu, nema pojma. Jedina pozitivna stvar je ta cena. E, ovo sam vidjela na Selfridgesu da su izbacili. Christian Dior Limited Edition kaže Dior Forever Natural Bronze Glow Powder. Znači, ovo su bronzing, mislim puderi, ali bronzeri, koji su Limited Edition, ima 4 nijanse, prelepo izgledaju, pakovanje je ultra luksuzno, jako lepo izgleda, znači fantazija. Ali nešto, ne znam, to je sasvim lična stvar, ono kod mene. Nekako nešto me to tako belo ne privlači. Ne znam zašto. To vam uvijek govorim i za onog Marija. Znači, Mario, Makeup Mario, by Mario, uvijek tako ta njegova medicinska pakovanja. Mislim, ovo daleko da je medicinsko pakovanje, apsolutno. Ali je nekako, ne znam, nešto mi tako, ono te štrafte i to, ne znam, nisam nešto. Mislim, volim da probam, ali nisam ono kao ja sada moram ovo da pokupim, inače ne znam šta ću. Patrick Ta kaže novi shade-ovi njegovih gloseva i ovih rumenila njegovih što ima krem i puder rumenilo u onom jednom. Znači, u pitanju su tri shade-a, gledaj ovako. Znači, na prvi pogled ovaj narandžasti mi se turbo sviđa, zato što vidim da nije ona klasična narandžasta, ona gori vatra, turbočina na kvadrat, narandžasta, oranž, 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 onako što je ono, onaj fiery, intense color. Ovo mi je nekako malo, ipak ide na taj neki koralni moment. I to je ono što mi se sviđa, to je ono što mi nekako, znam da će za moj svetli ten biti bolje nego kad uzmem ono narandžasto, pa moram da stavljam milimetar. Znači, to mi se jako, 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 jako sviđa, jako. Ovaj shade narandžasti prelepo izgleda. Koliko to košta? Negdje oko $40. $38. Jako lijepo izgleda. Ovo Barbie Pink je prelepo i ovo čokoladno je prelepo, ali kada bi ih birala, definitivno bi uzela ovo koralno, to je narandžasto. Opčinjena sam kako ovo lijepo izgleda. I pakovanje, volim što je to tako glossy, pakovanje obožavam. Volim što ne odustaje od tog pakovanja, volim što se ne boji da to bude tako shiny, da to bude tako da se ostavi ti otis i to, znate da ja volim takve stvari, znači meni je to ekstra. Jako lijep range boja, baš sam zaljubljena, ovo jako lijepo izgleda, baš, baš lijepo. Što se tiče ovih gloseva, znači ono, bukvalno me zabole ovo je tako meni nekako bla. Pakovanje ovih gloseva, ono onako žujer pakovanje, znači i praistorijsko. Uopšte mi se ne sviđa, ni najmanje. Boje, bla, završnica, bla, nikakav gliter, nikakav sjaj, nikakav duohrom, nikakav nešto. Znači, meni su najgore ta neka, ovo je za mene sve, ovo je za mene lip gloss, vidi, ovo. Znači, ovo vidi kako unutra ima čitava jedna galaksija, znači, bukvalno čitava jedna galaksija glitera i svega najlepšeg. To je za mene nešto što je exciting i što mi je gloss i što mi je nekako volim da
To je gloss, razumeš? A onako kad stavim onaj u jednoj boji, pa onda onako uđe u ove linije usana, pa se onako skuplja, pa ti tako, ja to zovem te milky glossevi. Meni to znači ništa. Ako nema shine da ga razbije, mene ne zanima. Pakovanje, kažem još jednom, vrlo babsko, dosadno, ništa mi se tu ne sviđa. Tako da ono, same boje, kao boje, ok su, znači lepe su, ali čini, jako su dosadne, bez ikakvog shine-a, sheen-a, prašine, dusta, nekog magical dusta unutra, bilo šta da je stavio, nekako bi to bilo, došlo bi do izražaja. E, sad sam se setila, gledam sebe, nisam rekla, ovaj duks je iz Zarice. Jako ga volim, moj pinkish duks, onako je oversize, jako je cozy i ono, turbo ga volim, nisam ga nosila baš dugo, kupila sam ga pre, mislim da sam ga prošle zime kupila, nebitno, uglavnom, nisu mi ovi sevi, ćao, idemo dalje. Ja opet ova Beyoncé s ovom njenom kosom, ono, ajde odjebi, znači ne mogu više. Kaže ovako, da ne sam Myricks, nju, to je taj neka njena Groundwork paleta, znači ako se sećate pre nekog vremena smo pričali o Groundwork paleti, to je broj 1 bila, onako skroz u onim divnim, hladnim brown tonovima, pre, by the way, da li ste vidjeli, znači, od Jelene Karleuše story, kad je sad išla na ovaj neki modni, šta već, nemam pojma, kad sam vidjela da je 5 grad šminka, znači, vrištala sam u sebi, bukvalno, znači, ono, i ono kao, onako gledam 5 grad kako dodiruje Jelenu Karleušu, znači, ono, kod mene da je šminkala, tako sam imala osjećaj, totalno sam, ono, doživjela, ono, kao second hand experience. Ja, čovječe, kakva čast, e, zamisli to. Wow, ne znam što se to setilo, da, zbog tog groundwork. Uglavnom, sećate se te brown palete njene, tu je napravila kao mali je taj, da li je ovaj veći krem ili manji, mislim da su te uže kao krem, ove druge su pale, nemam pojma. Uglavnom, kao da tu imaš sve i bronzing, i obrve, i za senku, i rumenilo, i šta ja znam, to je kao ono make-up artist paleta u suštini. A ovo je sad uradila isto samo jel kao Mauves, Pinks and Berries, znači bukvalno možeš i na obraze, i na oči, i na usne, i na da praviš razne kombinacije. Nekako, mislim da se razumimo, ja volim svu šminku, meni da daš svu šminku ovog sveta ja bi još htjela, znači meni je sve lepo i sve bi ja probala, ali sad ovdje pričamo, znači nešto za čega bi dao cash, znači nešto što te baš vuče i puluje i nešto što hoćeš da ono, razumeš, imaš po svaku cenu. Mene ovo ne radi, ova paleta meni ništa, nešto mi ne kaže, dođi vamo, razumeš, želiš me, kupi me, ne. Lepe su boje, lepo izgleda, možda malo to pakovanje mi je malo onako i fifi, ne znam, nije, mislim da ne sam Myricks, baš nema neka pakovanja, iskreno. Ove, tako da nisam ono nešto, stvarno. Ok, idemo dalje. Čeče, a da vidim koliko košta. Ne piše. Znam da su, aha, $65. Da, znam da su imale turbo cijenu. Ali dobro, na što dobiješ baš dosta proizvoda u toj njenoj paleti. I mislim da se isplati nekome ko se bavi šminkanjem ili kome se sviđa ovo, isplati se definitivno. Ja obožavam, vidi ovo. Dolce & Gabbana, šta je ovo? Ovo me podsjetilo na onu moju. Kako se zove, Fenty Christmas paleta, sećate moja omiljena paleta svih vremena, zato što su tako te kocke obrnute, pa me malo podsjetilo na to, ali pazi ovako, Color Story je tužan, da tužnije ne može biti, ovo, ne znam, stvarno mi se ne sviđa, mislim, pazi ono, ne znam odakle da krenem, znači ovi lineri, ovo je onako 65. vrsta, ove movi neke ljubičaste, sa tim ne znam kako ni Color Story mi se ne slaže, a ni itemi koje vidim ovdje su tako basic, ono... A da li verujete koliko paleta košta? Znači $89. $89 da dam za ovo govno, brate moj, znači ovo... Ovo ne da nije curated, ne da nema veze sa realnošću ni sa trenutnim
trendovima nego ni najmanje. Ni najmanje. E, Nataša Denona, ja, ljudi moji, znači, čitala sam na Redditu da Nataša Denona kreće da pravi svoje te palete, to jest da je kao sad officially clean brand. Što me jako plaši. I mnogi ljudi se bune protiv toga, zato što samim tim, znači, kada brand postaje clean, znači, oni ne koriste te neke hemije i šta ja znam koji drže da se senke ne kvare i šta ja znam, preservatives. Znači, nema toga i onda se palete buđave, kao recimo Patrick Ta, njegove palete koje se buđave posle godinu dana. Znači, bukvalno kod cveta buđi iz tih panova, razumeš? Ne znam, jako ljudi se pune zato što, znaš, time brand onda na veštački način te ono postiče da stalno kupuješ novo, da stalno kupuješ novu paletu, da, znaš, ono, kupiš jednu paletu, ono, brate, daš ono svoj ono cash precious za tako nešto, ono, brate, očekuješ, makar ćeš imati 5 godina, mislim, to, te stvari, ako čistiš paletu redovno, dezinfikuješ, to stoji, to nema šta da se kvari, to je prah. A ovako, na ovaj način, veštački skroz, znači, pokvari se paleta i ti onda kao moraš ponovo da kupiš, samo još više, još više, još više da bi kupovali, a kao fora, kao to je trend. Znači, ne da nije trend, nego nema veze s trendom. Tako da me to jako brine kod Nataše Denone, zašto je to uradila, ne razumem, ali ajde. I, znači, ne znam, dobro ću razmisliti kada budem sljedeći put žela da uzmem neku njenu paletu, ne znam. Znači, to me, jako, jako me je to odbilo. Uglavnom, izbacila je novu paletu. Ovo je neka njena ta multi-purpose paleta. Znači, imamo i rumenilo, imamo i bronzer, imamo i senke, imamo i ogledalo, imamo sve. Znači, ovako, iskreno, mene na prvi pogled ova paleta totalno, njen kolorit nije moj kolorit. Znači, ja ne volim te tako sive, pink, hladno. Znači, pogotovo ove neke muted boje, znači da je to sad neka onako baby pink ili bubblegum pink ili neka golubije siva, znaš, ako da ima neki vibrancy, možda bi mi bilo interesantno, a ovako kad je sve nekako muted, sve nekako ono, bukvalno kao što bi moja baba rekla, kao posran golub, znači, e tako izgleda ova paleta i nisam nešto oduševljena. E sad, sviđa mi se to što je sve shimmer u ovim, znači, vola bi da probam tu njenu formulu, to je ono što me privlači, a boje me odbijaju, eto da tako kažem. Sviđa mi se ovaj bronzer što je ovako u te tri linije, ja volim takve stvari. Ovo čudo košta $62, mislim, to je neka njena standardna cena. I ovo rumenilo mi je nekako onako, sve to tako nešto mute, ne znam, mora da mi bude, kad vidim paletu, znači, ona mora da ima taj neki sklop, razumeš, da ima sve, to sam vam pričala i ranije, da me privlači i pakovanje, i da me privlači i color story, i da mi nekako cijela ta, da bude jedna cijelina, da bude onako, mislim, iskreno kažem, ja uživam što sad ima toliko šminke na ovom svijetu, toliko ima ponude od brendova, da mi stvarno kao ono, potrošači možemo da izmišljamo i da ono, ne sviđa mi se ta, zato i zato, ovo mi se ne sviđa zato i zato, ja bi nešto treći, znaš, ono, obožavam to, ja uživam u tome, zato što mi se naravno uvijek ćeš naći nešto što ti se sviđa, pošto ima toliko toga, ali volim što mogu tako da izmišljam. E pa eto, izmišljam za ovu paletu da mi se ne sviđa iz ovih razloga koje sam navela i to je to, idemo dalje, ćao. Merit je izbacio nove lipstike. Ne znam, taj brand me uopšte nešto ne privlači. Nema neki proizvod koji mi je ono kao za kojim sam, kao moram imati Merit, ne znam šta. Ne znam, nisam nešto ono. Ovi svi lipstici koji su izbacili, već smo vidjeli sve te boje, sve te nijanse i kod Marija i koje kuda. Ništa nešto ono sad groundbreaking, zaista. Vidim da te komponente i pakovanje izgledaju onako prilično pristojno i sviđa mi se to, ali ovako kad gledam bukvalno sve ove svočeve, boje su tako basic, boje su tako bla, boje su tako već viđene. Ma znači, ovo sve imaš u drogeriji, ovo sve imaš u Maybelline postavi, L'Oreal postavi, Essence postavi, znači bukvalno imaš, šta je, a
Ok, možemo da nastavimo. Htjela sam kažem da je ovaj, sve nekako već viđeno i sve već imaš, mislim... A ti mi idemo dalje, Gmine, kaže ovako... O Juve's Place, to smo pričali prošle nedelje, znači evo sad su konačno izbacili kulturnu jednu fotografiju, bože moj, ono, jer to tako teško. Rekla sam, volio bih da probam taj njihov glow, ali nisam nešto, ono, njihovo pakovanje mi nije ne, nikad nešto, ne, uvek nešto fali s tim Juve's Place, znači pakovanje uvek donekle je super, samo im fali taj 1% na kraju da to bude. I super, recimo, uzmu i neki, naprave trendi, proizvod, naprave sve ono top, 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 ali onda zebu pakovanje. Znači, pakovanje bude ono, ko baba da je pakovala, ne, ništa mi se neće. Uglavnom, to smo pričali prošle nedelje, to jest prošloj emisiji. Znači, ovako, idemo sad, Nails Inc. i kolaboracija sa McDonald'som. Znači, ovako, vi znate moje mišljenje što se tiče kolaboracije, make-upa i hrane. Ako me nešto odbija najviše na svijetu, to je tako nešto. Znači, Glam Light sa njihovim hamburger paletama, bože me prosti, ni najmanje mi to nije bilo niti zabavno, niti interesantno, niti trendy, niti bilo šta, totalno mi je bilo ono bez veze. Ali ljudi vole, oni su se probili na taj način i uvijek ima jako, jako, jako puno publike za tako nešto. E sad, McDonald's mi je specijalno odbojan, zato što po mom mišljenju, u 2024. ako ti ideš u McDonald's da jedeš, ja ne znam, razmislit ću dobro ko je tvoj ono neki mentalni stav, u smislu mentalni level zrelosti, gdje se nalaziš trenutno. Šalim se, zvuči grozno, ali u smislu da ono toliko je, to je toliko veštačka i nezdrava hrana, to je toliko, već svi znaju to, ali ono, bukvalno šteti ti, samo dok gledaš u tu hranu, ono šteti na tvom telu, a ne da je konzumiraš, bukvalno. Znači, ja sam apsolutno protiv McDonald'sa, znači 1000%, znači ono kao ni u snu. Tako da mi uopšte ovo nije zanimljivo, niti privlačno. E sad, sviđa mi se ovaj glitter iz srca kako su to, ali mi se ne sviđa ovo taj znak McDonald's i to fuj, znači nekako me odbija totalno. Ovo ostalo mi je sve tako bla i bez veze i ništa nešto specijalno, tako da apsolutno me ne interesuje ovo ni najmanje. Što ne mogu da kažem za Light Slacker? Ja nju uvijek hvalim, stvarno. Znači, ona uvijek napravi tako dobar spoj pakovanja i, znači, ono što je pesnik hteo da kaže, taj neki vibe, ako je, ne znam, jesenja kolekcija, ako je Christmas kolekcija, ako je dan zaljubljeni, šta god, ne, znači nebitno, tako dobro dočara to sve i uvijek stavi neki tako još dodatni proizvod ili ova kutija ili bilo šta, evo kako ovdje sad izgleda, znači predivno. Kaže, what's your fantasy collection? Prelepo izgleda, sve pastelno, sve dukromasto, sve šimerasto, znači prelepo, prelepo. Sviđaju mi se imena lakova, jako lijepo. Ako sam ikad žela nešto od Light Slacker, znači ovo je sad, ovo bih hvala stvarno da imam, prelepo je. Jako, jako, jako lijepo izgleda. Volim sve što je tako toperasto, inače, e pa, znači, bukvalno možete uvijek da me vidite sa ovako nekim stvarima. Ja uvijek na noktima imam ili cat eye, ili imam chrome puder, ili imam glitter, ili sva tri, sada imam dva trenutno. Znači, ja obožavam takve stvari, topere za nokte, nema lepšeg za mene. Tako da je meni ova kolekcija prelepa i jako lepo ovo sve izgleda što se mene tiče, njam, njam, njam. Idemo dalje, kaže ovako, addition to the Kush family, hydrating sheer tinted lip oil. Kaže, non-sticky lip oil, da li je moguće, a da li curi? Hydrating oil za deliver intense, bla, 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 $26. Ovo je tinted lip oil, znači, ali to su sve tako, ja kontam da to sve liči jedno na drugo jako i da su to sve tako neke, ono kao, obla nijanse. Ne znam, morali su izbaciti neko još jače pakovanje od ovog da se takmiče sa Summer Fridays i sa svim ostalim, Road i ostalo, znači svi koji izbacuju sada lip oil se na sve strane. Mislim da je ovo pakovanje malo onako drogerijsko više i nekako bla,
nego što, znači, za Milk, za njihov brand, ono. Mislim da su trebali nešto jače da izbace, maštovitije, da to bolje izgleda. Mislim, ono, toliko me zabolilo za njihovu tu, toliko me zabolilo sad za tu njihovu formulu, zato što ima 50.000 miliona drugih ulja koje, ono, su izvikana i trendy, imaju brutalno pakovanje, da dajem sad novac za ovo. Nisu me inspirisali ni najmanje. Idemo dalje, novo od Tarte, kaže Juicy Lip Vinyl. Znači, Tarte je izbacio, znači, oni imaju onaj marakuja liniju, znači, po kojoj su dalje svi uzeli taj clicky pen lipstick. Znači, to je njihovo sa šljokicama i onako kremasto. E, ovo su sad izbacili isto to, samo vinil završnica. Znači, to je ona hiper, hiper glossy. Da li se sećate, L'Oreal je imao pre nekoliko godina, ja sam imala baš dosta iz te kolekcije, one kao njihove vinil ruževe koji su onako bili na štapić, bože moj. Bila je onako kao mala ta, umočiš unutra i ove onako mekano sve. I bila je neka divna nijansa, sećam se, onako kao tamna, ove, ljubičasta, baš sam voljela. I bila je divna ta vinil završnica, baš ovo o čemu oni sad ovdje pričaju. Što se tiče samih nijansi, lepe su, ova tamna mi se kakao jako sviđa, Apple mi se jako sviđa, te dve bih baš voljela, znači ove najtamnije dve bih voljela da probam, zato što mislim taj vinil nije mi nekako, ne bi nosila neku everyday boju za vinil, nije mi nekako, kad kažeš vinil završnica, znači meni je to ekstra glamur, ekstra večernji look, ekstra smoky eye, da to bude onako da pršti. Nije mi onako za, sad da uzmem, ne znam, boju, ono, neku do ih pink ili tako nešto, pa da nosim za everyday. Nije mi nekako, ne znam. Plus što nema glitera i nema tako tih nekih, nemam pojma, u stvari, da, sve deluju vrlo onako opaque, vrlo pigmentovano, znači nema ono da ti se providi olovka, i da ti se vide usne koliko vidim ovdje po ovim svočevima. Možda ove svetlije nijanse da vidim. Ne. Ne znam, ove svetlije mi deluju nekako jako masno. Svočevi, jako onako nekako masno. I baš ono što sam pričala sad o ovim lip glosevima od Patrick Ta, ti koji su samo tako milki pa ti onako ulaze u te linije na usnama. E, tako meni ovo nekako deluje. Ne sviđa mi se. Samo ove tamnije bih voljela, definitivno. Ove druge ne. Zatim Lisa Eldridge izbacuje eyeliner za $32 i maskaru crnu za $36. Pazi ovako, cene su stravične, ali, to je Lisa Eldridge. To je Lisa Eldridge i stvarno od Lisa Eldridge možeš da očekuješ samo, isključivo, ono high quality. High quality proizvode. I onda kada razmišljam na taj način, skroz mi se isplati u glavi da dam te pare za njene proizvode, znači za te glupove proizvode koje možeš da nađeš u drogeriji, turbo kvalitet. Znači, ono kao, privlači me da probam tu njenu formulu, kakva je ta njena formula njenog liquid eyelinera ili te maskare. Ok, ajde, maskara još tu i tamo. Mislim, ja sam stvarno opčinjena sa ovom maskarom od Hude. Znači, ja vam ne mogu da objasnim koliko ja volim ovu maskaru, pogledajte ovu maskaru. Znači, znam da govorim to u svakom videu, već sam 100.000 puta rekla, ali obožavam. I to je na neki način moja prva ta neka high-end maskara koju sam probala, tako da sada nekako drugačije malo gledam. Ako je brand koji volim, kao što je Lisa Eldridge, i verujem u njen kvalitet, koliko se žena trudi, stvarno radi za Lancome, znači, znaš koje iskustvo ona ima. Možeš da očekuješ od nje, znači u njenom brendu možeš stvarno samo da očekuješ kvalitet turbo, tako da mi je onako skroz, nemam taj neki ono kao bolemo, ovo ću kupim u drogeriji, šta ja znam, ne, interesuje me, ipak bih probala, ipak mi nije žao da dam novac za te proizvode, ako je njen brend u pitanju. Zatim idemo dalje, znači Dior je izbacio svoju Charlotte Tilbury varijantu, znači Glowing Hollywood filtera. U pitanju je, kaže, Glowing Skin Forever Glow Star filter. molim lepo, tako se zove, ok. Znači, $55 košta svaki taj, ima 10 shadeova.
i ono klasično multi-use, bla bla bla. Lepo izgleda, pakovanje je dosadno, ali u suštini to je to njihovo pakovanje, ono Dior, razumeš? Ništa nešto specijalno. Tu nemam šta tu sad da vam pričam, to bukvalno čovjek mora da proba tu formulu i onda mogu da komentarišem stvarno. Pretpostavljam da je kvalitet, obzirom da je high-end make-up, ok. Ali ono što je interesantno jeste ovaj drugi deo. Znači, izbacili su postavu svojih tih kao neki multi-purpose highlightera, koji su kao i eyeshadow, i bronzer, i highlighter, i ne znam šta. I to je jako, jako me sad to interesuje šta, znači ovo sa ovom četkicom, jako me interesuje kakva je ta njihova, znači košta 45 taj, ti kao multi-purpose highlighteri. Zove se Dior Forever Glow Maximizer, tako se zove. Znači i blush, i bronzer, i eyeshadow, i highlighter, znači sve to, bukvalno, košta $45. E to me interesuje kakva je ta formula, to mora da je nešto jako natripovno i zanimljivo, to bih voljela da probam. Essence izbacuje nove četke, znači brushes and tools. O, pite Boga da li će doći kod nas i kada. O, srce majke. Znači, volao bih naravno da probam što da ne. Izgleda onako skroz cool, recimo ovaj foundation brush i to sve. Da, superiška. Ali ovaj, volao bih, znači jedva čekam sada da dođe taj njihov glow filter od Essence-a, konačno da probamo da stigne, to sad pratim, jedva čekam da dođe da probam, to mi je ono nekako number one, za ove četke me zabola ovo, ali u suštini vola bi da probam što da ne. Koliko pričam, skinuo mi se ovaj lip gloss. Ajde, dobar. Ovaj brand uopšte nisam čula, šta je ovo? CXC Beauty, what? Eyeshadow palette. 20% Baži. Košta $59. Znači sve je onako zeleno. Ne znam, ovo mene... ova, kako da kažem, to pakovanje napred, to meni jako nekako deluje onako indie, jako mi deluje onako kod neko crto kuće, ono u nekom paintu, ono, znači... Ne sviđa mi se, uopšte mi ne daje neku profesionalnost, nebitno što je indie brand, želim da osjećam to, ovdje ne osjećam to, iako su boje onako manje više interesantne, pretpostavljam da je turbo, ima duohromaca i šta ja znam, ne, znači ne. Moram da imam neki level, tržište je nenormalno veliko, stvarno, znači ono, ima svega i svačega i sada definitivno moramo da ono, imamo neki standard, i da taj standard bude zadovoljen. Zatim, Tom Ford izbacuje novo Soleil Summer Collection, includes Eye Color Quad, Lip Oil, Highlighter i Ultra Shine Lip Colors. Od svega ovoga, jedino me taj highlighter interesuje, znači definitivno to mi je onako interesantno, čula sam stvarno lepe stvari, volao bih to da probam. Nikada me neće ti njihovi kvadovi zanimati zato što su tako nekako old school sa ovim malim suđerčićima i onda kad to skloniš ostane ti taj dead space, ta plastiketina tako zvrri u tebe, preskupo, a nikakva završnica, ništa trendy, ništa interesantno, ništa nešto, nema mi nikakav apil, nikakav, bukvalno nikakav, eto jedino taj highlighter, ostalo ćao. Zatim Polite Society Beauty, to je brand koji je napravio Gerard Blendino, bivši vlasnik Too Faced-a, on sad pravi opet taj neki spoiled teenagers ono, brand, ovo je neki njihov cheek lip proizvod, pakovanje, znači ništa, pakovanje ono bla, ništa nešto specijalno, bukvalno skidaju Summer Fridays sa ovim pakovanjem koje je tako u istoj, taj komponent u istoj boji i poklopac i tubica. Znači, apsolutno dosadno i neinteresantno. She Glam, mene apsolutno ne zanima. Znači, taj brand mi je tako nekako, ne znam. Znači, i pitali ste me, nekoliko vas me pitalo, da li sam probala, da li ću probati, ne znam, nemaju nikakav neki proizvod koji meni nešto interesantan, sve mi deluje nekako onako prilično, ne znam, odbija me, zaista, nemam neki. Sad su izbacili kao ove neke lipstick, Mirror Kiss High Shine Lipstick,
mislim, ono, šta ja znam, balzamasti karmini, ništa nešto specijalno. Pogledajte ovu komu ovde. Ovako izgleda u Lari kad overiš Vuka, onda ovako izgleda. Joj Bože, igram sad izbacili su na PlayStationu stari, možeš da igraš ove, na novom PlayStationu, možeš da igraš stare tombove, znači Kids dvojka i trojka. Igram sad kao kreten, obožavam, znači to je igrica mog, ono, mog detinjstva. Uglavnom, sledeći proizvod o kom pričamo jeste Matte Butter Melt Bronzer. Znači Matte Butter Melt Bronzer od NYX Cosmetics. Ovo me interesuje. NYX Cosmetics u poslednje vrijeme stvarno izbacuje prilično interesantne proizvode. Ovaj Fat Oils, pa ovaj Fat Click i ovaj Lipstick Oil, znači brutalno, brutalno, jako sam ono, oduševljena kako je kremasto i kako lijepo sedi na usnama. Tako da volao bih i ovo da probam, što da ne. Što se mene tiče, NYX nekad ima takav trash od proizvoda, a nekad stvarno uboda ono turbo, a nekad su im tako onako osrednji proizvodi, a traže cenu za drogeriju. Tako da, onako, vidjet ćemo. Ovo deluje interesantno. Jedina stvar možda koju bih rekla da mi se kod ovog ne sviđa, to je što ja ne volim tako, kad su ti neki čudni oblici, ne znam zašto, znači to tako izduženo. Sve što je tako suženo i izduženo mene nekako trigeruje, ne privlači me, nije mi, pogotovo kad je tako komponenta sama, znači jedan bronzer sam za sebe, pa ti tako otvoriš taj kao duguljast i tako mi to malo nekako zastarelo, podsjeća me na one neke stare drogerijske proizvode od ono kao prije 15 godina, znači bukvalno, tako da eto jedino me to možda malo onako odbija, a ovo ostalo volio bih da probam. Oh my god, Westman Atelier, Cushiony Comfort Effortless Glide Ultra Saturated Hydra Matte Finish. Ne znam, taj brand je preskup. Ok, stvarno, svi hvale te njihove bronzere, one onako onaj stick. Znači, ne znam, moralo bi stvarno, mene, kažem, ne mogu kad je tako ultra kvalitetan brand, ali je sranje pakovanje. Znači, moraš me s nečim privući, nešto mora da me radi da bi ja dao tolike pare, pa makar bio i toliki koji ne biti, ali mora to da izgleda. Meni njihovo pakovanje uvijek nekako dosadno, uvijek mi nekako babsko, uvijek mi nekako bla. Moram da ih pohvalim da ovo djelo je prilično inovativno za njih, interesantno, još ova srca i to sve. Da, okej, okay, ali shade-ovi sada, shade-ovi su mi nekako... vidiš, sviđa mi se ovaj shade što je ovako, ova kao neka hladna kamena brown. Ta mi se sviđa. Ali ovo ostalo, mislim, naš ono, pazi da ti daš 5000 dinara za jedan ruž, pa jebemo, znaš kakav taj ruž mora biti. To mora biti shade neki, ono, nemam pojma, znači, one and only. Sviđa mi se ovi Lawless, ovi kao giga mega. Ove lip gloss, plumperi, šta li su već, ovo veliko pakovanje. Volio bih da probam nešto od njihovih proizvoda. Pogotovo je ovako s ovim nekim šljokičavim momentima, to mi se sviđa. Brok, pa nećemo lajati sad u snu. Brok, a vidim ovog malog kukija. Kuki mami. A oči, okice kao dva dugmeta mala gumbica. Dalje, napravila sam pauzu samo sebi da naprimo i mali smutić. Topina. Blitva, banana, grape i mešana salata, baby salata. Freshness. Ok, idemo dalje. Znači ovako, Urban Decay izbacuje Waterproof Liquid Foundation with Niacinamide. Ono što prvo primećujem sa ove prve fotkice jeste da ne vidim uopšte neku maslinu, svetlu maslinu u koloritu. Sve je na pink, samo što je malo tamnije, sivlje pink, narandžastije pink ili svetlije pink, ono kao kajsijasto i to. Tako da me to ono kao odbija na prvu loptu. Druga stvar, ne volim to pakovanje koje ima tvrdu plastiku i onda dole ima tu pipu. To sam rekla kod onog Supergoop
onaj SPF 50 što smo pričali. Znači, to, ti kad dođeš do dna te bočice, ti više ne možeš to da istreseš jer je ta plastika tvrda, ne možeš da stisneš. Znači, skroz je ono kao nepraktično i ostaće ti gomila proizvoda unutra. Znači, to mi se uopšte ne sviđa. Pakovanje, osim toga, kad gledam, ništa nešto specijalno, ali ipak je malo ono modernije i šta je za mjeno standardno, ono klasična staklena flašica sa zlatnim poklopcem. Tako da, ok, što se toga tiče, ono, ok. E sada, ovo sam htjela da probam, ovaj Jisoo, ili kako se to kaže, Jisoo, lip oil, oni imaju i za kosu i šta ja znam. Htjela sam da probam taj lip oil, ali tako svi nešto kažu, ili je sranje, ili je kao brutalno. Sad ne znam da li ti što govore da je brutalno, da li je više hype, pa je zato, ne znam. Ali jako su mi super te tako krivudave bočice. Iako sve izgleda juicy i sočno i nemam pojma, sviđa mi se. Ne znam, kaže strawberry, mango, watermelon, ne znam, znači to su novi shade-ovi tih njihovih lip oils. Voljela bih da probam, ne mogu da lažem, ja sam stvarno neko ko je totalno, što se tiče make-upa, podložna sam hype-u 1000%. Ok, idemo dalje. Kaže, Fuse Blush Powder od House Labs ili ti Lady Gaga-inog brenda. Kaže, mat, $32 košta. Ona s njenom arnikom, bože. Ovo što ja čitam ovdje, znači vitamin C, E, bogato antioksidantima, znači štiti kožu, shea butter, moisturizuje, squalane, nourishes and softens skin, onda ta njena arnika, visibly reduces redness, irritation, sve to zvuči super i sve me to nekako mami da probam taj njen brand, konačno. I ne znam, nekako podeljena sam, sviđa mi se, ovo mi, recimo ovo, sad kad gledam samo ova rumenila, sviđa mi se i pakovanje, mislim da je super odrađen taj poklopac, sviđa mi se što je tako to nekako, ne znam, ista boja kao rumenilo, isti poklopac, mislim da predrndano izgleda, jako skupoceno i ekstra onako, znači vidi se da su radili na pakovanju, to mi se jako sviđa. Sviđa mi se njeni highlighteri, ali osim toga, njene senke, njene sve ostalo što ima, znači samo highlighter i rumenilo, eto, znači bukvalno sve ostalo što ima mi je nekako, ne znam, ne privlači me, nije mi interesantno. Ali okej, mislim, ono, generalno kad gledam cijel njen brand. A tim MAC Cosmetics izbacio novu Teddy Forever kolekciju za sve Teddy Loverse. Ovo mi izgleda onako, šta ja znam, kao glowish, ono, by Huda. E, kad smo već kod Hude, ste gledali onaj njen video, znači rekla je da će da diskontinjuje neke proizvode, celu glowish liniju. Super je bio video, znači u videu je objasnila kako je pre par godina, sećam se to kad je ono najavila da kao neće više biti CEO i ne znam nija šta, to mi je bilo tako čudno tad, to je bilo pre nekoliko godina, ima tome vremena i sad je napravila video gdje je rekla da se pokajala zbog toga da je to bila najveća greška koju je učinila ono, ovaj, za svoju firmu i da se kaje i da se ponovo vraća na to mesto. Tako da ono, baš sam happy što je tako. Rekla je da će kao skroz da revetuje. Znači do kraja godine, na kraju godine ćemo vidjeti nova izdanja Hudina, novi rebranding, sve, znači novi logo, sve bukvalno znači da kao refreshuje ceo ovaj brand. Tako da to mi je baš drago što je tako opet se vratila puna ono strasti i ambicija, ono Huda. Znači sad kad se zapali, bit će ludilo. Očekujem ono sve naj i jako se radujem šta ćemo da imamo od njenog brenda. Ali me iznenadilo to kad je rekla da će kao tu glowish liniju skroz. Mada na neki način me i nije iznenadilo. Zato što nekako ta linija kad pogledaš glowish skroz je bilo urađeno čisto zbog tog nekog naš ono cool girl makeup trenda i TikToka. I nekako nije to taj Dubai blink. Kič, pršti, šljašti, nije to Huda, nije to njen DNA, nije, jednostavno, totalno je ono kao, tačno se vidi da su je to kao ti executives rekli, ovo sad treba da radiš, ovo je sad hip, ovo je sad trend i to, da pushing i šta ja znam, ali nije autentično, to nije Huda. Oni njeni ti glowish kvadovi, ja ne znam nešto gadnije da li sam ili u životu, ono onako nešto sve bledo, ne pigmentovano, sad čuje Bože, znači, katastrofa. Tako da, ove,
žao mi je ono kao da će nestati neki proizvodi, ali opet s druge strane to je potrebno da se refrešuje ovaj brand i da bude, sorry, znači ovo tata me zove, tata. Tako da eto, to je to što tiče Hude, ne znam ni što sam sad to spomenula, sam se setila u momentu. Da, rekla sam da me podsjeća ona Glowish. Pa ne znam, u suštini nisam nešto, stvarno sam e-cosmetics. Ne znam, imam osjećaj da se i dalje drže tog nekog njihovog ono kao prototipa, kako neka kolekcija treba da izgleda i šta treba da u njoj stoji, ne znam, nemam pojma, nekako i dalje su mi u tom njihovom old school momentu. Imali su par nekih ono Maxtec maskara i šta znam, bilo je par proizvoda koji su onako kao sad se malo probijali, ali ne znam, nisam full. Zatim kaže ovako, sada u Evropi, Born This Way mini eyeshadow paleta od Too Faced-a, znači ona njihova Born This Way sa onim onako duguljastim dominama, bukvalno, sada imaš kao tu manju verziju, okej. Okay. Whatever, znači ono kao, ne bi moglo biti dosadnije. Generalno gledano, ovakve palete koje su tako te neutralne za svaki dan, stvarno nije loše za brand sa neke TL strane, ono da što više se prode i šta znam da bude ono, uspešno je da napraviš tu neku malu. Kao te Hudine recimo palete, one njene Obsessions palete, oni svi kvadali. Brutalno, znači ona je izbacujući, Huda je izbacujući te Obsessions ove, stvarno nisu kvadovi, nego ima 9 senki unutra, ali nebitno, te male paletice. Ona je uspjela bukvalno da se igra sa turbo nekim i bojama, i sa trendovima, i sa završnicama, i pastel kolekcija, i ljubičasta neka, color blocking, i mat, i ma svašta. Znači, ono baš, kako da kažem, skroz je uspjela da kroz te palete manje pravi neke, da proba neke stvari, šta ja znam, ono, koje možda ne bi pravila ono full paletu. Tako da mislim da je super s te strane da se proda, pogotovo ako je nešto što je za everyday, onda to staviš u tašnu, male paletice, nosiš sa sobom na posao, koristiš svaki dan, svaki dan, svaki dan, opet kupiš novu, koristiš svaki dan. Znači mislim da je super iška, ali generalno za Too Faced ja sam nekako najviše bila excited kada su pravili te svoje čoko paletice. Mislim da je to bilo, znači svaka nova čoko paleta se čekala i ono kao pa... Ona Kajsija, pa ne znam šta, znači, se sećate toga, to je bilo naj, nekako svi smo bili uzbuđeni, koji će ovaj kolori da bude, šta će novo da izbace. To mislim da, kad bi se vratili na to, mislim da bi to bio pravi, ono, pogodak za njih, zato što, znaš, sve to lepo, ali, recimo ona paleta koju ja imam, ona festival, ona onako unicorn, pa ja ne znam, to je bio, ta paleta je bila, svi su htjeli tu paletu da imaju, to je bio hit, svi su je koristili u svim videima, znači, ali koliko je to bilo inovativno za taj period, ono kao, ne znam, unicorn paleta i ne znam nješta. Sad kad bi opet tako našli neku žicu, mada promijenilo se i vreme sada, ali opet, jeste, promijenili su se trendovi, ali ljudi su uvijek otvoreni za kada je nešto odrađeno turbo, kada je dizajn dobro odrađen, kada je, kako da kažem, znaš, ono, iako je, možda i nije u trendu paleta, ali ako je dobro odrađen, ako je color story dobro, ako je interesantno, ako je nešto neviđeno još, koncept neki, mislim da to onda prešiša sve trendove, po mom nekom mišljenju. Tako da ovaj, kad bi opet se vratili tim čokoladama, možda kao recimo Urban Decay što ima Naked palete, tako oni da se vrate tim čoko paletama, sada mislim da je prošlo dovoljno vremena da su se ljudi uželeli. Ne znam, po nekom mom mišljenju. Napišite mi dole u komentarju, baš mi interesuje šta mislite o tome. Recimo Urban Decay kada bi sad izbacio opet te Naked palete, ali ne ove Naked što oni prave, ono cherry, ova sranja i šta znam, neko baš da budu te Naked, da budu baš te, ne znam, cool tones, pa neutral, pa ovo, ono, mislim da bi ljudi dobro reagovali, da je prošlo dovoljno vremena, ali da stvarno odrade to da bude brutalno. Ako Gucci izbacio cushion foundation, znači to su oni onako koreanski što imaju onaj mali puf, pa ti to onako tapkaš, ne znam, ja nemam iskustva sa tim cushion foundationsima, nemam pojma kako to ide na kožu i šta se tu dešava i kako to bude. Znam samo da je ovo pakovanje onako prilično nude, interesantno i sve u tom nekom Gucci fazonu, lepo izgleda. Ne znam kakva je formula stvarno. Kaže, $50 košta svaki, ima 12 shadova,
sve mi nekako deluje jako onako kajsijasto i nema tu nekih svetlih maslina jako daleko u najavi negde u paralelnom univerzumu, tako da eto, zbog toga jedino možda ne bi, ne znam koju bi izabrala nijansu stvarno, a i ne znam, nekako nisam neki ljubitelj da umačem ruke u to, prste da se mackam, ne znam, nekako taj koncept cushion foundationa je meni nije mi interesantan. Mario izbacio novu paletu, oh my god. Znači imamo i dalje ovo dosadno medicinsko pakovanje koje, bože moj kako me nervira to pakovanje. Bože kako me nervira, znači koliko, ne znam, već sam sama sebi dosadila koliko puta sam to rekla, ali stvarno, znači belo pakovanje, bukvalno kao da sam otišla po neku tablu nekih lekova, ono, razumeš, znači daj mi makar nešto, daj mi, razumem da je to te kao make-up artist, kao on je sav od stila i ukusa i ne znam ja čega, a daj brate smaraš, znači daj mi neku nešto, razumeš, daj mi nešto, daj mi neki znak života, daj mi neki, ne znam, bilo šta da je napravio neki drugačiji oblik ili nešto, ili boju, ili nešto novo samo. To što se tiče pakovanja, što se tiče boja, boje mi se jako sviđaju. Znači boje su prelepe, ima dosta tih nekih brown hladnih, brown sivih tonova. Ja lično sam sada opčinjena ovom, što ja kažem, Requiem paletom od Jeffree Stara, znači nju sam koristila prošli mjesec, stvarno je brutalna, a sad kad sam se ono kao, kad sam naučila kako da je koristim taj pigment i to baš je brutalna i ne trebaju mi ovakve nijanse, znači apsolutno nemam potrebe za ovim. Ali da nemam ovu Jeffree Star paletu, definitivno bih uzela ovo, volila bih da probam, da imam eto jednu stvarno da je dobar kvalitet mat senke, jer njegove senke su ultra kvalitetne, voljene i hvaljene. Tako da, eto, mislim da je okej, osim znači, tog pakovanja je. Ovo je interesantno, ovo će pretpostavljam doći kod nas. Kaže Maybelline Liquid Blushes, Sun-Kissed Blush kolekcija. Ovo deluje jako lijepo i izgleda jako lijepo. Znači imaju skroz taj neki sheen u sebi, imaju sjaj, imaju kao taj neki highlighterski glow. Tako da nisu mat, jako su lijepe nijanse. Sad napolju pada mrak, pa zato je ovako malo... Me možda ne vidite full, ali stižemo, evo, još malo. Sviđaju mi se nijanse, sviđa mi se onako izbor boja, baš onako interesantno i ovo se radujem. Jer pretpostavljam da će kod nas doći sve što je Maybelline stiže kod nas, verovali ili ne. Tako da, superiška, jej, jedva čekam ovo da vidim. Zatim Guerlain, joj bože, znači Spring Collection 2024. Guerlain ima taj njihov ti meteoriti, šta li su, taj highlighter i prelepo je pakovanje, taj ima, ta teglica i to sve, ali je tako nekako nepraktično, te gombe ispadaju i totalno me teraju da stisnem tu četku unutra i onda one onako ispadnu sa strane i padnu mi sa stola dole u flaperove dlake, razumeš, znači jednostavno ne mogu, to ne funkcioniše za mene nikako. Ove kvadovi, ne razumijem zašto uvek ti tako prave tako te, kao ovaj Tom Ford, znači ono 4 senke i to je to, znači i ćao. Ne znam, dosadno, stvarno, osim tog nekog kao dizajna na pakovanju, to ti highlightera i tog rumenila, znači ostalo je sve veoma, veoma basic, a i jako puno košta. Kiko Milano ima novu kolekciju. Ovo je njihova spring kolekcija, Days in Bloom se zove. Znači, prvo kad sam pogledala sliku, pomislila sam možda na Vise Art, zato što me te male kockice su me podsjetile kako Vise Art ima one njihove paletice. Ali nije. Znači, u pitanju Kiko Milano jako, jako lijepo izgleda. Znači, Kiko Milano stvarno ima uvijek tako divan taj dizajn njihovih kolekcija, uvijek je nešto interesantno, uvijek je nešto nekako, ne znam, jako imaju dobar sklad tog dizajna. Ja sad imam baš za vas jedan video koji ću vam snimiti, što sam kupila još pre, ima već koji mjesec, neke Kiko Milano stvarčice. Onu njihovu sam uzela... Christmas kolekciju što je bila neke tako stvari i puder neki to pa ćemo testirati. Ovo jako lijepo deluje, stvarno baš onako vizualno slatko, preslatko do dž. Stvarno, ali
Ne znam kolika je pigmentacija, ne znam, stvarno nisam još probala brand, eno imam ga gore, čeka me. Javit ću vam svoje utiske, vidjet ćete u videu, pa ono, ću onda vidjeti da li ću dalje nastaviti da kupujem ili ne. Ali eto, za sad je to to. Zatim, kaže, nova NARS kolekcija with love collection. Oh, oh my god, šta ovdje imamo? Znači, imamo Laguna Ultimate Face Palette, Light Reflecting Eyeshadow Quad, Light Reflecting Setting Powder, Light Reflecting Blush, Cushion Foundation, Power Matte Lipstick, bla bla bla. Znači, ovdje su ovi, ova rumenila mi se sviđa i paleta je super i sviđa mi se rumenilo, sviđa mi se ovo. Možda ne bi uzela taj cushion i to me ne interesuje, ovo ostalo mi onako prilično deluje nekako ne interesantno u smislu novo i inovativno, ne pošto je vrlo dosadno i već viđeno za NARS, ali skladne su mi te boje i nekako mi je wearable kolekcija. Znači nekako je nešto što znam da kad bih kupila, znam da ću dobiti kvalitet i da ću moći to da nosim svaki dan i da ono nekako uživam u tom kvalitetu. Opet i pakovanje je tako šareno i moderno i nekako trendy. Ovo se meni sviđa. Meni se ovo sviđa. I ne mogu da verujem da sam to rekla za NARS. Obično su sve njihove kolekcije ultra boring. Ultra boring. Boje mi se sviđaju. Sviđaju mi se boje ovih rumenila. I sviđaju mi se ovi bronzeri, ove senke, sve nekako onako da se stopiš u to sve i onda opališ neki lip gloss i olovku. Bomba. Šta je ovo? Butter Gloss, NYX izbacuje Butter Gloss Keychain. Zar nisu naučili od Rihane koja je napravila onaj njen, sećate Rihana kad je izbacila onaj kao keychain lip gloss, ono srance, znači bukvalno svi su se smeli. Ali uglavnom, ok, ovo je kao neki njihov celebration, 25th birthday. Celebration, bla bla bla, limited edition, to su kao ti butter glosevi njihovi. Ne znam, ako su neke interesantne nijanse, ako dođe kod nas možda ću probati, ali ovako me apsolutno nešto ne dotiče. I posljednja stvar koju ćemo da pričamo jeste Essence. Znači, izbacuju So Mesmerizing kolekciju, ovo je njihova kao mermaid kolekcija. Znači, Gmine, ako ovo dođe kod nas, jao majko mila, pa ja ću sve ovo da pokupujem, šta god uspijem da nađem. Ovo izgleda preslatko. Znači, preslatko, ne mogu rečima da opišem, svi proizvodi, svi proizvodi. Znači, lip balm, blush stick, shimmer lip oil, nail polish, glitter top coat, color changing lipstick, hydrogel, eye patches, to me bole ovo. I am face highlighter, gledaj to, znači, jao bož, prelepo sve deluje. Toliko je dobro, znači gledaj, iskreno, stvarno, Essence, ne da šiša Colourpop, nego preskaču ih u letu, znači, ovi ne znaju šta im se desilo. Prelepo pakovanje, toliko su curated kolekcije, toliko je sve uređeno, toliko se misli na detalje i uvek neki interesantni proizvodi, uvek nešto kombinuju, znači stvarno gledam sad i uživam očima. Znači ovaj highlighter s ovim zvezdicama, mislimo, prelepo izgleda, preslatko. Daj Bože da ovo dođe kod nas, jako bih voljela. Završili smo mene, znači gotovo. Nadam se da ste uživali sa mnom, da vam je bilo lepo, prijatno i da je ovaj video bio dovoljno dugačak da uživate i da večerate i da pijete nešto i da se odmorite uz mene i da pričamo o ovim novim izdanjima. Napišite mi obavezno u komentarima vaše mišljenja, šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa, da li se slažete sa mnom, da li se ne slažete, slobodno se izjasnite. Ja idem sad da popijem do kraja moj smoothie, obožavam vas, želim vam divan vikend. I da mi uživate, da se odmorite i da provedete onako kvalitetno vrijeme, to vam želim. Ja ću isto da uživam, snimat ću možda nešto za vas unaprijed, pošto sljedeće nedelje nam dolazi majstor za struju. Oh my god, joj, pa kad krenem sve sad to da spuštam dole, majko. Preko ovih stepenica, pa onda još jednih stepenica dole. Turbo. Ljubim vas puno, Gmine, i vidimo se u sljedećem videu. A gumbet? Bro? Dođi, kako je dobar boj, Miki.
O, malo ću da se istegli prvo, da. Špuki, špuki. Stavila sam ovu ogrlicu, treba da mu Ivan napravi još onaj produžetak ovde. Pošto mu se izvuče stalno taj kajšć. Ođi, vamo. Ođi. Ođi kod mamu. Ođi. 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 O, kakav sam ja, boj. Me voliš, mamu? Koliko me voliš? Koliko ti mene voliš? Maka, volim te više od života. Bro, kao, taske teko na saj.